da tu treba biti pošten i očekujem da kako se oni dižu, da se dižemo i mi protiv naše vlasti. Nažalost, Srbija je tu na udaru, često se priča o tome da smo mi jedan od najstarijih naroda, i jesmo, to potvrđuju i toponimi, to potvrđuje lingvistika, to potvrđuje arheologija, tako, otkrivaju se sve novi i novi. Mi smo sad dobili ministarku, ovu Begovićku, Jelenu Begović, koja je došla sa tamo negde zapada, tako njihova, mislim naša, rođena ovde, ali faktički radi za njih po zadatku, da kao i ona za energetiku, tako, koja u stvari nije bankar, nego je ekonomista, znači potpuno druga struka i nema veze jedno sa drugim. To su sve ljudi koji su činili ovu vladu, koja je, hvala Bogu, sad tehnička vlada, koja ne može i ne sme da donosi nikakve ni zakone, ni uredbe, ni ništa, ali to nam mnogo ne znači, jer oni su već, ona recimo, već pokrenula u ovim našim laboratorijama i kod vas postoji u Nišu i postoji u Kraljevu i što je najvažnije, kvantni kompjuter postoji u Kragujevcu. A zna se šta sve kvantni kompjuter može. I pošto se ona bavi genetikom, njen je zadatak da dokaže da ne postoji srpski gen. I onda to ide u istoriju, ide kod naših istoričara koji su opet kupljeni, kao što je i sve, nažalost, više od 50% nas koji živimo na ovom području koje se zove Srbija ili bar zvalo se Srbija, više nije Republika Srbija, Republika su izbacili jer smo mi samo jedna korporacija, obično preduzeće, koje ima svog, ili tako, direktora, kao i svako preduzeće, a taj direktor zapravo pravi vlasnik i pravi upravitelj, da kažem, je onaj okupator. A ko je okupator? Okupator je, ovde mi imamo ambasadora Kristofera Hila, on je pravi okupator, ali on nije jedini, on opet radi po naređenjima svoje, tako, svog State Departmenta i svoje vlade, odnosno američke administracije Demokratske stranke Amerike. Drugim rečima, one koju u šakama drži duboka država. Znači, sve ovo, pa i Vučić nam je stigao iz duboke države. Znači, sve su to kao i ostali, kao što su uspeli sad Slovaci, ja im zavidim da ipak promene nešto i da prethodnike iz duboke države smene sa vlasti. Holanđani su smenili, ali kažu da izbor nije tako dobar. Očekuje se da će biti još smena po Evropi, da će verovatno uskoro biti Makron. Ja stalno ponavljam moju teoriju da mi ne možemo tumačimo Srbiju i stanje u Srbiji izolovano od sveta, jer su promene u svetu globalnog karaktera. I ono što se dešava ovde, dešava se i u drugim zemljama. I to je zapravo, to je sve u sklopu tih agendi, a nama Srbima, da ne bi, jel tako, se doznala ta istina i o našem jeziku i da smo zapravo autohtono stanovništvo koje je ovde živelo na ovoj teritoriji i mnogo šire, to staro stanovništvo. Oni neće da kažu da su to Srbi, a to jesu Srbi, naravno, nego hoće da kažu da su došli došljaci, pa su se mešali sa autohtonim, ali ne kažu ko su autohtoni i onda su tako nastali geni, pa eto i Sloveni su došli sa svojim onim R-A1, tako, ovim haplotipom, i onda pominju još druge haplotipove, još jedno tri haplotipa, oni koji su učestvovali u mešanju. Tako da, naravno, stotine godina, hiljade godina su prošle, mi smo stari bar 12.000 od Lepenskog vira, a Vinčarska kultura 8.000. Ali se prostirala na mnogo širem prostoru, išla je dole duboko u Grčku, išla je na zapad tamo do Alpa Maltene, išla je gore ka severu, zato se Lužički Srbi nalazi i u Nemačkoj, zato mi imamo keltsko, srpsko pleme, da kažemo, u Britaniji, pa čak ni London nije bio London, nije se zvao London, drugačije se zvao. Tako da možemo reći da su mnogi gradovi, evo sad u Ukrajini, u toku rata vidimo da je postojala tako naša u tim seobama o kojima pišu Crnjanski i ostali, seobama oni su bili u Austro-Ugarskoj pa su se preselili u Ukrajinu. I to je zapravo bila Novosrbija.
Novosrbija, pa ni Rusi baš nisu bili zadovoljni tim da to bude, da priznaju Srbima, iako postoje ljudi koji slave slavu, a jedino Srbi od svih pravoslavaca slave slavu. Tu su nađene ikone, a te takve ikone jedino imaju Srbi. I mnogi drugi dokazi da je polako taj narod srpski utopljen u, tako, ruski. Znači, Rusi bi bili naša deca, tako, ako bi tako gledali. Znači, naši potomci, to se naravno ni njima ne dopada, a da ne govorim da je Bečko Berlinska škola tako je uticala i propagirala jezik uz pomoć, nažalost, eto tako, mi kod deca u školi smo učili drugačije, Vuka Karadžića, koji je zapravo bio austro-ugarski čovek i koji je radio za njih, pa je na neki način ono što je bilo, da kažemo, naše srpsko, autentično pismo, menjao u nekom smislu da bi ga prilagodio tom zapadu. Mi to govori koliko su oni želeli da na neki način potope Srbiju. I sad mi smo to videli kroz sve ove ratove, kroz bombardovanje, kroz NATO, kroz njihovo delovanje da se Srbija rasparča, da što se Jugoslavija rasparčala, zapravo možemo reći da je Srbija sve tamo do Zagorja. Samo tamo onaj deo i Slovenija možemo da kažemo da nije Srbija. Sve ostalo živi srpski živalj i srpski narod od vajkada i sve su to Srbi. To je sve Srbija. Da se vratimo unazad, pa još i više. Da ne govorimo o Albaniji koja nije postojala, koja je nastala te 1913. Tako da mislim ta priča i Lirima, da su oni bili Liri, nisu. Pa o Romejskom carstvu, da su zapravo Srbi tu bili i tako dalje i tako dalje. Ja neću širim priču jer sad su izbori ovako najaktuelniji, ali je ovo kao mali uvod da oni hoće da je ona rekla da samo 30% ima taj slovenski gen i 15% ima taj ne znam koji, a sve ostalo je neki, eto, ne zna se čiji je autohtoni i mešavine. Znači, negiranje jednog naroda, pazi, mi nismo nacija, mi smo narod, mi smo stari narod i mi smo zapravo rod, kako kaže. Naravno, imali smo prvo ono, mnogo božanstvo sa više bogova, to je bila drugačija vera, a posle je, naravno, od Nemanjića pa nadalje dolazi hrišćanstvo sa Isusom Hristom, ali tako, koje naš Sveti Sava poveljom